danas 1. septembar. Čestitam polazak u školu svim učenicima u našem gradu, posebno prvacima i njihovim roditeljima, jer će to za njih biti dan koji će ostati večno zapamćen. Mi smo, znate, dobili u Srpskoj naprednoj stranci novo poverništvo. Ja sam imenovan 19. juna ove godine za poverenika gradskog odbora Srpske napredne stranke u Pirotu. I već posle nedelju dana mi smo napravili jedan koalicioni sporazum sa koalicijom za Pirot i sa Vladanom Vasićem i tu utvrdili naš plan zajedničkog političkog delovanja. Cilj tog sporazuma, ja sam to rekao i na konferenciji prilikom potpisivanja sporazuma, da je bio da napravimo jedan tim za Pirot. Taj tim za Pirot treba da novi impuls razvoju grada Pirota. Mi smo u samom koalicionom sporazumu definisali šta je naš prioritet i šta je zadatak zajedno sa koalicijom za Pirot i sa Vladanom Vasićem. To je pre svega pored pravljenja takvog tima za nov razvoj Pirota u budućnosti, to je pravljenje novih infrastrukturnih kapitalnih objekata u gradu. To je bolja saradnja sa ministarstvom i bolja saradnja sa Vladom Republike Srbije. To smo obećali građanima prilikom potpisivanja koalicionog sporazuma 27. juna ove godine. Sada, posle dva meseca, ja mogu da kažem da šta smo mi ostvarili od toga. Mi smo dobili dva većnika kao Srpska napredna stranka, dobili smo pomoćnika gradonačelnika koji ima velika ovlašćenja, koji, može se reći, slobodno ima ovlašćenja gde mnogi gradonačelnici imaju upravo takvo ovlašćenje u drugim gradovima Srbije. On je dobio, naš pomoćnik je dobio ovlašćenja da vodi saradnju i koordinaciju između svih javnih preduzeća u gradu. Dobio je poslove koji su vezani za razvoj infrastrukture grada. I dobio je da predstavlja grad Pirot pri stalnoj konferenciji gradova i opština. To je početak stvaranja tog tima. Samo prvi deo. Drugi deo se odnosi na, vi znate da su to u konkursi za izbore direktora javnog preduzeća. Ja sam i tada rekao na konferenciji za novinare da naš cilj neće biti i akcenat neće biti na imenima, nego na adekvatnim rešenjima za javnog preduzeća. Jer to je interes grada. Interes grada nam je ispred našeg ličnog ili stranačkog interesa. Prvi rezultat od onog što smo obećali je upravo poseta predsednika države Republike Srbije, predsednika Srpske napredne stranke Aleksandra Vučića. Mi smo tom prilikom dobili važan impuls za sam Pirot. Samo po sebi poseta predsednika Republike je značajna. Ne samo za nas Pirotčance, značajna je za investitore koji žele da ulažu u ovaj grad. Tom prilikom u Pirot je došao i ministar prosvete, obišao je zajedno sa direktorom Kancelarije za javno ulaganje, Markom Vagovićem, obišli smo radove u osnovnoj školi 8. septembar, u specijalnoj školi mladih. To je primer na koji način država Srbija želi da pomogne razvoj prosvete. I upravo zbog toga pravimo ovu konferenciju 1. septembra da bi pokazali značaj koji to ima za nas.